zaleti preko sveta, cveće cveta. Poletarac. Oblak leti preko neba, biće lepa. Poletarac. Lopta leti preko polja, zuj zolja. Poletarac. Eho leti preko klanca, glas neznanca. Poletarac. Torta leti preko stola, slatka škola. Poletarac. Avion leti iznad glava, neko spava. Poletarac. Roda leti iznad krova, peca nova. Poletarac. Akrobata leti snažno, vrla važno. Poletarac. Cela zemlja leti, leti, a i svi mi kad se sreti. Trep. Cipela. Cukla. Car. Poletarac, prava stvar. Da li ti znadeš da plivaš? Ko osim čovjeka zna da pliva? Cuko. Riba. Jelen zna da pliva. Žabe zna da plava. Žabe zna da pliva. Ako žaba zna da pliva i ja znam da plivam, da li to znači da sam ja žaba? Imam oči ko dva fara, al krnti ja nisam stara. Skačem dobro, tim se dičim, al na stekića ne ličim. Noge četiri ko slon, al uopšte nisam on. Zelena sam, ocjaj čist, ali šumski nisam list. Plivam baš ko svaki zeljko, al rogošić nisam peko. Još krekećem kao žaba, ko što je i moja baba. Kreketaće moja deca, dok je sunca i meseca. Ko što je i moj ded, sad već star i sasvim sed, jer je takav žabni red. A ja sam žaba i znam red. Ali reci mi još ovo, da li žaba ima zube? Ne, žaba nema zube. Žabata ima zabi. Ne znam. Ne znajem. Ne znam. Ne znaš da li žaba ima zube? Ne znam ni ja. Ali jednog dana će nam to neko reći. Nego da vidimo koliko je sati. Koliko je sati? Baš kao što sam i mislio. Ovaj sat u Nušićevoj ulici u Beogradu pokazuje da je sada tačno 1 sat. 1 i 2 su 3. Ovo je jedna žaba. A ovo su 2 žabe. Jedna žaba i 2 žabe su 3 žabe. Ovo je jedan rak. A ovo su 2 morske zvijezde. Jedan rak i 2 morske zvijezde su 1 rak i 2 morske zvijezde. Tako je. Ovo je jedna lopta, jedna okrugla lopta. Da li ste čuli? Šta? Šta? Da li ste čuli? Zemljina je kugla, kao fudbalska lopta okrugla. Ali to su neke stvari mutne, jer niko ne može da je šutne. Niko ne sme o tome da šušne, da je ko okrugli balon mušne. I niko ne sme ruku da digne, da je ko kliker staklenac žigne. I niko ne može da se popne, da je kozinju okruglu klopne. I niko ne može nikako zbilja, da je niz brdo od kotrlja. Pa mislim nešto i nije loše, što je okrugla nije na ćoše. Koliko je sati? Šta sad ovo znači?
sat u Nušićevoj ulici pokazuje da je jedan sat. A ovaj sat ovde na Terazijama pokazuje da je jedan sat i pet minuta. Ko tu da se snađe? Volim jabuke, volim jabuku Adamovčicu, volim jabuku Kožaru, to ova bez kože, i volim jabuku Petrovaču. Izvinite, šta tu imate u ruci, drugarice? Imam jabuke. A koliko imate jabuka? Pa, imam tri jabuke. Jedno, dve, tri jabuke. Da, drugarice je istinito odgovorila, izbrojao sam. Tri jabuke. Tri jabuke. I sve tri ste uljuštili. Pa nego šta? Evo, ljuštim i dalje. Drugarice, znate li da je zabranjeno ljuštiti jabuke na javnom mestu? Pa, drugovi milicionari, ja bacam ljuske u korpu. E, pa baš zato vas i opominjemo, drugarice. Radi korpu. Ne, ne. Najviše vitamina ima pod samom ljuskom, a vi to odbacujete. Pod ljuskom? Odakle da ja to znam? Jedite jabuke s ljuskama, ali prvo ih operite. Sad je skakač gore, sad je skakač dole. Sad je lopta gore, a sad je dole. A ja sam dole! Sat na Sabornoj crkvi je gore, a ja sam dole. Koliko je sati? Koliko je sati? Pa šta je sad ovo? Sat na Sabornoj crkvi pokazuje da je 1 sat i 10 minuta. Neverovatno. U Nušićevoj ulici 1 sat, na Terazijama 1 sat i 5 minuta, a ovde na Sabornoj crkvi 1 sat i 10 minuta. A, to, žaliću se. Verujte, žaliću se. Obavezno. Ja sam gore visoko. Sad sam dole nisko. Dakle, šta kažeš? Da li žaba ima zube? Ako to ne znaš, reci mi bar ovo. Da li Dražen Dalipagić ima zube? Pa sigurno da imam zube, ali nisam žaba. Da li imam četiri noge kao žaba? Nemam. Da li sam zelen kao žaba? Nisam. Da li skačem kao žaba? Koliko je sati? Šta sam rekao? Žaliću se. I to nikom drugom nego milicioneru. Alo, druže milicioner, molim vas. Molim vas, jedan trenutak. Dobar dan. Vidi kako, vi ste, da. Izvinite, molim vas, koliko je sati sada? Sati? Evo, izvolite. Tačno dva sata. E, to sam i ja hteo da kažem. Sat u Nušićevoj ulici pokazuje da sada tačno dva sata. Da, molim. Evo, vidite, toliko i kod mene. Da, ali da vidimo šta kaže sat na Terazijama. Hajde, izvolite. Evo, molim vas, da samo pokažem, da vidite da sam u pravu. Evo, pogledajte. Ovaj sat na Terazijama pokazuje da je 2 sata i 5 minuta. Tačno. Pa pogledajte. Toliko i na mom satu. Čudno. I na vašem satu 2 sata i 5 minuta. Vrlo interesantno. Ajdemo do Saborne crkve. Može. Evo, izvolite. Izvolite, druže milicionere. Izvolite. Evo. Evo, šta sam vam rekao? Sat na Sabornoj crkvi pokazuje da je 2 sata i 10 minuta. Da, dobro je. Tako i treba. Evo? Jeste, tako. Tako je, tačno. Dakle, vidite, toliko je sad i na mom satu. Znate, vidite. Tačno toliko. Sve u najboljem redu, ništa ne vidite. Svi satovi pokazuju tačno vreme. Stvarno. Je. Ma, sad razumem. A, je. Kupit ću sat kao što je vaš. Možete, i onda će možete. Svi satovi u Beogradu da pokazuju tačno vreme. E, hvala vam veliko.
Hvala vam, najljepše. I doviđenja. Hvala i hvala. Drago mi je. Hvala, doviđenja. Drago i meni, doviđenja. Doviđenja. Dva. I jedan. Su tri. Imam samo jednu jabuku. Evo vam još jedna jabuka, drugarice. Sad imam dve jabuke. Drugarice, evo još jedna jabuka. Sad imam tri jabuke. Evo vam još jabuka. Koliko sad imam jabuka? Mnogo. A koliko je to mnogo? Ovo je fabrika. Svi koji rade u fabrici su radnici. Ovo je košnica u kojoj, kao u fabrici, rade pčele. Na početku su pipci, na kraju je žalka. Između pipaka i žalke je pčela sa dva para krila, tri para nogu i svim drugim što joj je potrebno za život i rad. Pčela je vredna životinja. Skuplja cvetni prah, polen i nektar od koga prave med. Velika porodica u kojoj pčela živi i radi zove se roj. U jednom roju ima nekoliko hiljada pčela. U ovoj fabrici ima nekoliko hiljada radnika. Ko radi ne boji se gladi, dok nam pekar peče hleba, pilot leti preko neba. Krojač nam modelo kroji, zidove nam moler boji. Dok se radi, gradi, stvara, bit će hleba, bit će para. Ko radi, ne boji se gladi, ko radi, ne boji se gladi. Ko radi, ne boji se gladi, ko radi, ne boji se gladi. Leti pčela oko sveta, skuplja cvetno blago letnje. Pčela nikada ne šeta, besposlena radi šetnje. Jer dok radi skuplja stvara, bit će meda iz nektara. Ko radi, ne boji se gladi, ko radi, ne boji se gladi. Ko radi, ne boji se gladi, ko radi, ne boji se gladi. Ko bi ne jeo med od drenovog cveta, bit će zdrav, ko dren. Ko bude jeo med od trešnjevog cveta, bit će slada ko trešnja. Ko bude jeo med od jabukovog cveta, bit će rumen kao jabuka. Ko bude jeo med od bagremovog cveta, bit će visoki stasit kao bagrem. Ko bude jeo med od lipovog cveća, bit će mišljen kao lipa. Ko bude jeo livatski med, bit će lep i treperav kao procvetala livada. Jedi med i gledaj kako ja crtam pčelu. Kad pojedeš, pokušaj i ti da je nacrtaš. Na početku su pipci. Na kraju je žalka. Između pipaka i žalke nalazi se pčela. Sa dva para krila, sa tri para nogu i sa svim drugim što je potrebno za život i rad. Leti pčela oko sveta, skuplja cvetno blago letnje. Pčela nikada ne šeta, besposlena radi šetnje. Jer dok radi skuplja stvara, bit će meda iz nektara. Ko radi, ne boji se gladi, ko radi, ne boji se gladi. Ko radi, ne boji se gladi. Reci mi, da li pčela ima zube? Nema, ima žalku, ali nema zube. A da li žaba ima zube? Ne, žaba nema zube. Zato se nemoj plašiti žaba, budi im prijatelj. Budi i pčelama prijatelj, ali ne suviše blizak.
jer pčela nema zube, ali ima žaoku. Pak! Budi moj prijatelj, ja nemam žaoku, ali imam zube. Da li znaš koliko zuba ima čovjek? 32 zuba treba da ima čovjek. Da li čika Laza ima 32 zuba? Da li moj sin Gordon ima 32 zuba? Nemam. Ja sam izgubio 5 zuba. Ja sam izgubila 2 zuba. Ja sam izgubila 5 zuba. Ja sam izgubio 6 zuba. Prvi razred osnovne škole Vladislav Ribnikar u toku ove školske godine izgubio je 101 zub. Ako neko od vas nađe koji zub, neka ga pošalje prvom razredu osnovne škole Vladislav Ribnikar u Beograd. A sad reci mi ovo, da li konj ima zube? Ima, ali koliko konj ima zuba? Konj ima 12 zuba. Od druge do pete godine konji menjaju zube kao i mala deca. Ako ćemo znati koliko konj ima godina, pogledajmo u zube. Evo, šampion ima 8 godina. Koliko ima Rade godina? Jednu. Koliko imam jabuka? Jednu. Koliko je sati? Koliko je sati? Jedan sat. I moj novi sat pokazuje da je sada tačno jedan sat. Jedan. I dva. Su tri. Koliko imam lopti? Jednu. Koliko imam nogu? Dve. Ah, šta sve umeju i šta mogu oni što imaju par vrednih nogu. Ja mogu poput nekog vrača odjednom da predriblam tri igrača. Mogu da šutiram levom ili desnom i dam gol svakom golmanu besnom. Bez jakih nogu šta da čini hrabri planinar u planini. Vojnici staze ne biraju dok čvrstim korakom marširaju. Noge ti trebaju, ne budi dete, i da ti srce siđe u pete. Odneće te onome čemu težiš, al vrlo su potrebne i kada bežiš. Zato svoje noge neguj i peri, kao što rade fudbaleri. Ne samo fudbaleri, nego i planinari znaju da neguju i peru noge. A šta još zna planinar? Planinar zna da i veže i čvorove. Planinar zna da zakuca klinu stenu. Planinar zna da se pinja gore. I planinar zna da se spušta dole. Planinar zna i koliko je sati. Hej, koliko je sati? Koliko je sati? Jedan sat, vreme za ručak. Zakrivljeno pali co roki, sa trakom mašopek cveti. Kod kralj po planini visoki, pohajam za to.
po planini visoki. Pohvaljam za to pomoći. I šta još zna planinar? Planinar zna da stavi zastavu Socialističke federativne republike Jugoslavije na vrh planine. Koliko je sati? Koliko je sati? Jedan sat. Što je broj jedan dosadan broj. Prazan broj. Usamljen broj. Neparan broj. Pa li je slobodno? Samo izvoli. Hvala. Baš će mi prijati društvo. Evo, vidite, broj dva je mnogo lepši broj. Prijateljski broj. Zajednički broj. Parni broj. Da li bi želeli nešto da popijete? Kako ste vi ljubazni, ma baš bi mi prijao jedan sok od višnje. Alo, konobar, molim vas jedan sok od višnje. Nemamo višnju, zemljače, samo borovnicu i pomoranču. Onda mi dajte jedan sok od breskve. Nemamo breskvu, samo borovnicu i pomoranču. Nemate breskvu, onda mi dajte sok od jabuke. Nemamo jabuku, samo borovnicu i pomoranču. Nemate jabuku, onda mi dajte sok od kruške. Nemamo krušku, samo borovnicu i pomoranđu. Što je broj tri dosadan broj, neprijatan broj, neparan broj. Dobro, dajte nam te dve borovnice kad nemate već ništa drugo. Moram da pripremim novac da platim. Pa. Koliko sam imao sokova. Dok sam bio sam i neparan, imao sam jedan sok. Onda sam naručio dva parna soka. Koliko je to sokova? Jedan. I dva. Su tri. Svako za sebe tužna je stvar. Ja sam neparan, budi mi par. Neparno srce daj mi na dar. Zajedno bit ćemo divan par. Gledah ti mi se svide, dva para očiju bolje videm. U moje ruke sreća pade, dva para ruku bolje rade. Sam i neparan nemaš čar, svako za sebe tužna je stvar. Ali zajedno druga je stvar. Zajedno mi smo, zajedno mi smo, zajedno diva smo par. Sad je noć, vreme kad svet spava. Šta se događa noću kad vi spavate? U mnogim domovima se ništa posebno ne događa. Dražen i Sonja Dalipagić gledaju televizijski program. Možda ćeš reklamu snimiti za TV. Nekima su međutim došli gosti. Reči iza tvojih leđa pričat će vice. Koliko je sati? Koliko je sati? Opet je jedan sat, ali jedan sat noću. Gore na drveću ptice spavaju, dole ispod zemlje crvi spavaju, a ja još ne spavam. Hoću još malo da posedim. Tako je prijatno. A ovde je galama. Velike mašine rade cijele noći. Kad je večeras jedna smena završila posao, došla je druga, noćna smena.
ima mnogo poslova koji moraju da se rade neprekidno. Ovi radnici će spavati sutra prepodne. Ali ja više volim da spavam noću. I verujem da i vi volite da spavate noću, jel' tako? Laku noć. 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 Ptica leti preko sveta, cveće cveta. Oblak leti preko neba, bit je lepa. Lopta leti preko polja, zuji solja. Eho leti preko klanca, glasne znanca. Čorca leti preko stola, slatka škola. Avion leti iznad glava, neko spava. Poletarac. Roda leti iznad krova, deca nova. Poletarac. Akrobata leti snažno, prlava.